Ovo je turnir u Gotovuši koji se održava 17. godinu za redom. Ovo je već postala tradicija u ovom selu. Učestvovao sam više puta na ovom turniru. Ove godine smo igrali na nekoliko turnira, ne samo ovde, već širom Kosova i nadam se da ćemo ostvariti zavidan rezultat i ponoviti uspeh sa prethodnih turnira.